Evo ovako, to mi je ispred moje zgrade. Tu preko noći dođu srne, dođu mali zečići, dođu ježići. Evo ga moj stari ulaz broj 19. Kada ovako se okrene, imate mali parkić sa decu. Evo ovdje ima pesak. Ovdje je gore odmah ulica. Ali ja vas vodim. Čisto da vam sad pokažem ovdje malo, ali mi je cilj da pokažem ljudima kada kažu da je 10. vicerk ovakav onakav, stojim protiv toga. Ova drveća su bila pre 2 godine jako mala, tek posađena, sada su baš porasla. Ova dva velika drveta su ispred mog prozora, u stvari ispred mojih prozora, pošto sam imala stan na drugom spratu. Pogledajte kako je to lepo. I evo na kraj moje zgradice imaju ruže, tako da nam preko dana mirišu. Dole je park, sad ću da vam to pokažem sa druge strane. Ja malo brže pokrećem, pošto nisam baš sigurna sa kamerom. Ovo drvo su isto jedan deo odsekli. Komšija je verovatno tu koji je uzeo moj stan. Vidim, otvorene su zavese. Moram malo lakše da se sakupljam kameru, pošto nisam baš najbolje stručna. Pogledajte kako je to lepo, mirno, čisto, sređeno. I kad mi neko kaže da 10. bicirk nije dobar, ja se ne slažem sa time. Ispod moje zgrade je odmah mala šumica.